Nedavno je dobio opomenu pred otkaz jer je javno govorio o malverzacijama u javnom preduzeću Gorica, koje se odnedavno bavi samo programnim uslugama. Predstavnik je iz sindikata radnika koji više od 20 dana štrajkuju svakodnevno na Niškom Novom groblju, a ja o tome danas razgovaram sa Radetom Rašovićem. Gospodine Rašoviću, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala što ste me pozvali. Vi ste dobili opomenu pred otkaz pre svega zato što ste javno govorili o nezakonitom poslovanju preduzeća u kome radite. Međutim, direktor je u svom obrazloženju naveo i da niste poštovali neke radne zadatke, a zamerio vam je i to što ste se javili uživo u program u toku radnog vremena. Šta vi kažete na to? Ovako, povodom javljanja uživo u program, ja kao predsednik sindikata, glavni poverenik, moram znači da se uključim u program da iznesem neke činjenice koje su po meni vrlo bitne za preduzeće. Ja sam to učinio u vremenu moje pauze za topli obrok. Znači, tako da tu nikakvog prekršaja nije bilo. Nije bilo u toku radnog vremena? Ne. On mi navodi saradnju sa medijima, navodi mnoge stvari. Prvo da obavestim i direktora ako ne zna i sve ostale. Ja sam po zakonu dužan kao građanin da prijavim. Inače, da nisam prijavio, ja bih bio kriv. Za sve što govorimo imamo dokaze, za sve što iznosimo stoji papirologija zvanična JKP Gorica iza nas. A šta kažete na to što vam je on zamerio da ste neke radne zadatke izbjegavali ili niste poštovali? To nije tačno. Neka navede koje radne zadatke. Konkretno ja sam njemu navodio da se ne poštuju pravila. Evo ovde sam donao i hrpu dokumentacije koja je zvanično zavedena, koju ću vam dati kasnije na uvid. Sve mogu i sad ako želite. Vezano za neispravnost vozila, gde ja jesam isključivo mašine, jer sam dovodili kao poslovođa građevinske grupe, morao sam da isključim jer sam dovodio u opasnost i radnika koji radi na toj mašini i radni krug mašine, znači sami ljudi koji su oko te mašine. I tu imam izjavu moju, imam izjavu mog radnika, to je radnika JKP Gorice mašiniste koja je kod mene u jedinici, da je mašina neispravna, jednostavno da ne može da se ugrožava sve, bezbednost je jednostavno u pitanju. A on vam je rekao, to jest rekao je da ste to upozorenje dobili zato što ste sarađivali sa medijima i to je jedan duži spisak gde ona vodi saradnju vašu sa medijima. Šta očekujete da će biti ishod tog upozorenja? Da li mislite da ćete dobiti otkaz? Verujte, ne bi da pričamo o tome, jer ništa od toga nije po zakonu. To su dobili mišljenje našeg sindikata iz Beograda, ASNS, gde oni sve navode, jer mi ništa nismo radili bez prethodnog savjetovanja sa našim sindikatom. Znači, tu postoje pravnici, ti pravnici nam daju pravna objašnjenja šta možemo, šta ne možemo. Mi smo sve uradili u skladu sa zakonom, tako da te izjave njegove ne stoje. Dobro, vi ste pre svega sada kao predsednik sindikata već mesecima insistirate da se objavi izveštaj radne grupe koja je kontrolisala rad Gorice. Da li možete da nam izvojite nešto što je pronađeno, što piše u tom izveštaju? Šta je najznačajnije što biste izvojili? Pa eto, mnogo značajnih stvari ima. O nekim stvarima ne bi ni mogao da pričam konkretno, jer to je izveštaj i dve dopune izveštaja koja su poslate gradonačelniku, jer nismo bili sigurni da li će budžetska inspekcija to da stavi u svom izveštaju. Vrlo su škakljivi, verujte, ali je dokazni materijal prosleđen zajedno sa tim našim izjavama i činjenicama koje su zateknute. Znači, sve je rađeno zvanično po dokumentaciji JKP Gorice. Mislim da je najkompetentniji kao šef radne grupe, Zoran Jovanović, da on dođe i da vam objasni i da vam jednostavno bilo bi vam, ja znam, ali sve podatke znam i mogu sve što me pitate, što smem, reći ću vam. Jer me strah opet da li je pokrenuta istraga, da li je, da ne ometamo mi istragu i tako. Da. Vi ste bili jedan od članova komisije za gledaoce koji ne znaju i vi ste upozoravali da su neki rukovodioci sebi neregularno povećali plate. To je evidentno. Da li imate dokaze i o tome? I šta se tu zbilo? Šta ste tu otkrili? To je u izveštaju radne grupe dopuna poslato i gradonačelniku. Vezano za, u stvari sam većnik Igor Vujinović vam je dao potvrdu, ali on vam nije rekao da su svojim postupkom ljudi koji su sebi podigli plate, mi imamo petoro ljudi koji imaju platu kao gradonačelnik ili veći od njega, bespravno, bez potpisa sekretarijata za komunalne delatnosti. Znači, oni su plate isplaćivali bez ičije dozvole.
Jednostavno, samim tim su doveli budžet grada Niša u opasnost, jer Republika Srbija mora da blokira odmah sve račune gradu Nišu i samim tim celo građanstvo se dovodi upliće se u ovo. Verujte, znači, nije uopšte naivno, to nije nepravilnost. To je velika nepravilnost što su oni učinili. On je rekao, kad ste pomenuli već većnik, on je rekao da će to narednih mjeseci biti ispravljeno tako što će im taj odnos biti smanjen, bit će im smanjena plata toliko koliko je bila protivzakonito povećana. Da li verujete da će se to desiti? Verujte, nešto ne verujem, ali ajde, neka bude tako, ali vezano za to, zamislite, vi učinite nešto i onda odete pred nekim i kažete ja se kajem što sam to učinio, vratit ćemo novac i to je to, nikom ništa. Da, malo pre ste pomenuli i neregistrovana i tehnički neispravna vozila. Da. A vi ste govorili i o tome da je bilo nekih malverzacija što se tiče sahrana, da neke sahrane nisu uplaćivane na račun preduzeća Gorici, da je to isto oštetilo i budžet Niša i vaše preduzeće. Evo konkretno meni se stavlja na teret što sam kao sindikat ispred sindikata, nije to mojom voljom nego voljom sindikata, pošto nisam jedini član tu, dostavljali gospodinu VD direktoru Igoru Novakoviću, dostavljali smo mu dokumenta u kojima ga obaveštavamo o mogućoj korupciji, da nisu uplaćena sredstva na račun preduzeća i gradonačelnika kao osnivača smo isto obavestili. I on umjesto da uzme, da reši to, da te probleme proveri, znači da on meni to stavlja na teret. To je odgovor koji ste vi dobili od njega na ovaj zvaničan... Pa evo, imate u ono da mi on to isto stavlja na teret što sam ga obaveštavao vezano za sahrane. Evo zvanični pečat IKP Gorice, znači mogu da ga pokažem zvanično zavedeno, evo ga ovde, isto i kod vas, kod gradonačelnika isto zavedeno sve. Znači ništa nismo mi uradili mimo zakona. Drugo, po zakonu o uzbunjivanju. Ja nisam u obavezi uopšte poslodavca, ako on vrši, ako velika šteta može da nastane, nisam u obavezi da ikog obavestim, imam pravo da obavestim javnost i to je u stvari po zakonu sam obavezan. Jer ako to ne učinim, ja sam kriv po zakonu što sam prećutao bitne informacije. Jasno. Vi ste stalno govorili o tim malverzacijama i o tome kako je sve naneta šteta vašem preduzeću. Da. A ipak sa druge strane imamo situaciju da vaš direktor Igor Novaković govori kako finansijska situacija u preduzeću, to što vi ne primate redovno plate, što je račun preduzeća blokiran, on kaže da to zavisi jednostavno od mortaliteta u Nišu. Da li se vi sa tim slažete, da li to isto ima neke veze ili smatrate da su mnogo veći problemi? Evo, pozvaću se na njegovu izjavu na Niškoj televiziji, gde je on rekao da je dnevni pazar prosečni od 700 do milion dinara. Ajde da kažemo da ne bude 30 miliona, neka je 25 miliona, neka uzmemo neki prosek. Ako on tako tvrdi, ja znači samo iznosim njegove tvrdnje, a vi mi kažete ako nisam u pravu. 25 miliona, 4 meseca unazad, to je 100 miliona. Mi smo od tih para isplatili samo jednu platu i jednu akontaciju. To je ukupno malo više od 13 miliona. Gde su ostale pare? Jer smo uzeli pozajmicu da isplatimo jednu platu od Medijane, drugu pozajmicu smo uzeli od banke, dozvoljeni minus. Gde je ostatak? Gde je 87 miliona? Evo to po njegovim izjavama. Znači, on je davao tu izjavu. Verujte, drugo, vezano za sahrane što ste pomenuli, to smo mi našli u budžetskoj inspekciji. Znači, budžetska inspekcija je postupala po nalogu i mi zajedno sa njima, kao radna grupa, 16.5. 2017. godine. Gde smo našli, znači to je jedno od kontrolisanih mesta. Ima još kontrolisanih mesta, ali eto ja sam iznao taj podatak da 29.4. od 8 sahrana samo 3 smo zatekli da su uplaćene. Znači to je tačan podatak, imam kolege koje su bile sa mnom u radnoj grupi koje to isto možda potvrde, koje stoju u dopuni izveštaja gradonačelniku. Tako da, verujte, 16.5. koliko je, nijedna sahrana ne može da se obavi dok se ne izmire sva potraživanja, dugovanja, sat vremena najkasnije ispred. Nijedan drugi način ne postoji uplate i otplate posle toga. Ljudi su uzimali kredite da isplate sahrane. Znači nisu imali da isplate, morali su, držali su u kapeli ljude da je, na primjer, posle toga čovjek morao da skupi novac da dođe da bi uplatio, da bi se izvršila sahrana.
Tako da to uopšte ne pije vodu. Sve što on kaže, navodi protiv mene u tome, to uopšte nije tačno. Da, mnogi građani govore da je sahranjivanje veoma skupo, da moraju da izdvoje veliki novac za to. Mogu li ne? A da, kažite. Vezano za to, građani su u pravu. Postojala je radna jedinica Granit, koja je donosila prihode, od 30-ak ljudi je bilo, oko 30, možda malo manje, koji su donosili prihod preduzeću oko 100 miliona dinara godišnje. Znači, dodajte još 20 miliona, to je sada se isplati godišnja plata sa svim pratećim za celu JKP Goricu. Oni su ju ugasili. Bespravno su, bez ikakvog tendera, bez ičega, su dali dvema licama privatnim firmama kamenorezačkim da izvode radove gore. Gde, na primer, po meni, ja sam baš konkretno iz te delatnosti, prenaduvane su cene. I suviše. Ta isto grobno mesto koje se nama fakturiše po 300 i nešto hiljada za privatno lice građanina koji dođe sa strane, za njega je oko 2000 evra, na primjer oko 200 hiljada dinara, otprilike. Tako da to stoji, to građani što pričaju, to je sad. A neko je debelu korist od toga imao gašenjem radne jedinice Granite. Debelo, jer korist nisu imali sigurno ni budžet grada Niša, niti naša firma kao firma. Da, građani to pre svega govore o tome da je to skupo, a da sa druge strane svakodnevno čitaju u medijima da je Gorica jedno od preduzeća koje najlošije posluje, koje stalno pozajemljuje novac i zbog toga im nije jasno kako je moguće da tako jedan skup posao sa jedne strane izrodi takvo preduzeće koje jedva opstaje i koje je evo sada i pred gašenjem. Vi ste već više od 20 dana svakodnevno u jednosatnom štrajku sa svojim kolegama. Da. Koliko je to radnika Gorice koji štrajkuje? Mi imamo 53 člana ukupno. Znači, imate posle toga, mi imamo najviše zapošljenih kod nas. Onda posle toga idu ljudi koji nisu uopšte u sindikatu. Pa onda ova dva sindikata na koje se poziva direktor, kako oni nisu u štrajku, koji zajedno nemaju, ja mislim, ni pola našeg članstva, ali su stekli neku reprezentativnost kroz neko vreme i ona još uvek važi, tako da eto, možda se pozivaju na njih. Inače, veliki broj kolega koji nisu ni u jednom sindikatu su zajedno sa nama u štrajku. I podržavaju štrajk, jer svi znamo šta je rađeno, verujte. Znači, to je skoro polovina radnika otprilike. Otprilike. Je onda u štrajku. Izveštaj koji vi potencirate da treba da bude objavljen je, kako je rekao Većnik Vojnović, je pre 3 meseca prosleđen policiji. Trebalo bi da je istraga u toku. Šta vi očekujete da će biti rezultat te istrage? Ja se nadam da će samo da se poštuje zakon. Eto, kažem vam iskreno, jer sam stekao utisak vezano za to da se zakon uopšte važi za mene, za vas kao obične građane, inače za političare i za ljude druge, to je zakon može da važe, a i ne mora. Znači, nismo svi isti, nismo svi jednaki vezano za to. Ja imam i neka saznanja da je specijalno tužilaštvo isto uzelo ovaj predmet. To je po rečima mog kolege Zorana Jovanovića iz radne grupe. Znači, Zoran Jovanović, da su oni stupili s njim u kontakt povodom predmeta ili je već nešto drugo u pitanju, to možete s njim da proverite, znači on je dostupan javnosti, tako da nikakav problem nije. Da, vi ste više puta pomenuli da grad poslednjih meseci bar nije stao baš u vašu odbranu i rekli ste da ste morali da pišete i predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Da li ste od njega dobili neki odgovor? Dobili smo povratnu informaciju da će oni da provere to, tako da pošaljemo naše lične dokumente, moje lične podatke kao davaoca izjave, tako da ja verujem. Da li verujete da će se to desiti? Ja se nadam, iskreno, jer stvarno ovo postaje neizdržljivo, tako da stvarno ne mogu da, verujte, svi, moj utisak je da svi pokušavaju ovo da zataškaju. Nećemo to dozvoliti. A zbog čega mislite da pokušavate? Zato što je mnogo ljudi umešano. To će vam najbolje Zoran Jovanović objasniti, jer ja bez njegove dozvole neke stvari ovde ne mogu da iznosim. Postoje ta dva dopune izveštaja na koje smo radili svi troje članova radne grupe, ali postoje dopune izveštaja baš iz tog razloga što je veoma, veoma škakljiv materijal, veoma jake dokazne moći. Postoji samo kod predsjednika radne grupe, to je Zoran Jovanović, šefa radne grupe, izvinite, i kod gradonačelnika. Znači, ja sam upoznat sa svime šta je rađeno, jer sam ja sačinio taj izveštaj zajedno sa njim. Ali baš iz tog razloga da ne bi ometalo se kasnije, da ne bi ovo, tražili smo da to bude kod Zorana i tako smo se složili.
E sada da podsjetimo i gledaoci da je nedavno formirana radna grupa, odnosno grad je formirao tu radnu grupu koja treba da odluči da li će Gorica da bude posebno javno preduzeće ili će da se vrati pod okrilje Medijane. Šta je vaš stav po tom pitanju? Da li mislite da to treba da bude posebno javno preduzeće, eto kao radnik, ili mislite da je bolje da se vrati Medijani? Verujte, nama sve odgovara samo da primamo platu redovno i da možemo da, jer ovime, vi imate 134 radnika tamo, zvanično. I kad pogledate, nisu samo ugroženi ti radnici, ugroženi su i njihove porodice. Znači, vi imate 500-600 ljudi koji žive od te plate, od te Gorice. Sad, to, da vam kažem iskreno, ja mislim da para ima i mnogo zarađuju. Znači, iskreno, JKP Gorica, kad bi bio neki normalan menadžment, kad bi bili neki normalni uslovi za rad, ne ovakvi, JKP Gorica je sasvim održivo preduzeće. Ali sa ovim ljudima na čelu nije. Malo pre ste pomenuli policiju, da je policija počela postupa. Ja mislim da je jedan od razloga mog zastrašivanja, što sam i naveo u izjavi, vidjet ćete, da ću vam da je isfotokopirati ili već kako vi mislite, vezano za to, zato što sam ja jedan od potencijalnih svedoka. I svi ti ljudi koji štrajkuju gore, moje kolege, sutra mogu biti potencijalni svedoci šta je sve rađeno u IKP Gorici. Vaš direktor je rekao da ne bi trebalo da se jedno isto preduzeće bavi i đubretom i sahranjivanjem i da bi Gorica trebalo da ostane posebno javno preduzeće, a podsjetiću i vas i gledaoce da je još prethodna garnitura vlasti govorila da je Gorica jedno preduzeće koje je zapravo namenjeno da se namiri taj partijski kadar u Nišu. Da li vi, na koju stranu biste stali od te dve kada je reč o Gorici? Vidite, ja sam sindikalista. Ja sad neću da se ikako moje izjave shvate kao političke. Ja s politikom veze nemam. Niti ja, niti bilo ko od mojih kolega. Iskreno da vam kažem, da postoje ogromne neregularnosti, postoje. Verujte, znači, to je užasno šta je sve pronađeno, tako da stoje po zvaničnoj dokumentaciji. E sad, na gradu je da rešava, na gradu je ovo, mada mislim da oni nemaju rešenje, jednostavno svi pokušavaju ovo da zataškaju. Jer ovo je, ja mislim, čak i gradonačelnik Darko Bulatović je dobio vruć krompir u ruke, da on čovjek je čak i pokušao, ne mogu da grešim dušu. S nama je, svaki put nas je ljubazno primio, imali smo sa njim veoma konstruktivne razgovore. Bilo bi greh da bilo šta kažem, a da nije tačno vezano za nje. Ali mislim da on ima opstrukcije sa strane, da je u pitanju ovde koalicija, da se preti što može i Zoran Jovanović pred njim i pred još nekim svedocima je izjavio taj naš vede direktor kako dovode u pitanje opstanak koalicije, da on ima sad ću ga citirati baš kako mi je Zoran rekao, ovlašćenja ispred partije da raskine koaliciju u slučaju da radna grupa bude formirana, to je mi koji smo radili, ako se bude počelo sa radom. Ali, mislite da to ima veze? Verujte mi. Ovde sve ima veze. Malo pre ste rekli dugovanje. Oni su napravili do 30.6. 512 miliona, znači preko pola milijarde. Sad to dugovanje ide preko 600 miliona. Sigurno. Sigurno. I sad su oni ostavili taj isti menadžment, dok ne reši radna grupa šta će da radi, da budu tamo do septembra. Pa šta se čeka? Da naprave milijardu dinara dugovanja. Ne razumijem ni ja. A da li ste primili platu? Kada ste posljednji put primili? Sad smo primili samo jedan deo plate, a kontaciju to je nekde oko 40%, što je na naše radničke plate oko 10 do 12.000. Evo ide nova godina, ide sve što je potrebno, znate već praznici, pa vi vidite gde je struja, gde je voda, ljudi. Vi zato i nastavljate sa štrajkom. Mi ćemo nastaviti do ispunjenja. Do kada očekujete da ćete onda štrajkovati, pošto ste rekli da će biti do ispunjenja? Mi ćemo do ispunjenja, ja ne znam, niti ovako kako se situacija odvija, izgleda ćemo štrajkovati veoma dugo. Mada, u razgovoru sa mojim kolegom iz sindikata, znači sa glavnim odborom povrednika, napravit ćemo i jednu konferenciju za štampu, gde ćemo pozvati i šefa radne grupe Zorana Jovanovića i gde ako niko neće, mi ćemo sami da objavimo sve što je potrebno medijima. Tako da i vi ćete biti... A da li je možda u planu i neka radikalizacija tog štrajka? Znate kako? Planirali smo, iskreno. Stvarno smo planirali, ali opet nisu nam građani dužni. Tu će građani najviše da pretrpe. Ne želimo ni u jednom momentu da naše sugrađane oštetimo, mi kao sindikat.
I jako trpimo sve, i jako nam je veoma teško, mi nećemo dozvoliti da naši sugrađani pate zbog toga i nisu oni krivi što je loš menadžment. Jednostavno, mi pokušavamo sve u zakonskim okvirima da to regulišemo, ali verujte i morat ćemo da napravimo neku konferenciju za štampu gde ćemo mi da iznesemo sve. Svu potrebnu dokumentaciju, kome sam i ja kao sindikalista podnosio, pečate, sve je zvanično, znači ništa nije paušalno, ništa kao što moj direktor izjavljuje, već je sve dokumentovano. Gospodine Rašoviću, hvala vam na gostovanju. Hvala vam što ste pozvali. Vi ste gledali emisiju 15 minuta, moje ime je Jovana Adamović. Ekipa emisije 15 minuta vam želi srećne praznike. Vidimo se sledeće godine.